da vam priđem i da vam objasnim u poverenju. Prošlog petka u emisiji Petkazanje smo napravili jednu priču sa gospođom Vidom Avramović iz Neradina. Ona je pravila različite meleme, pa sam ja pitao da li postoji melem koji leči od neuzvraćene ljubavi. I šta se desilo? Posle emisije javi se gospođa iz Subotice, odakle bi nego iz Subotice, naravno, kad je takva tema, i kaže da ima jorgovan koji je važan sastojak u spravljanju ovog melema. Sad smo došli u Suboticu, pa da vas povedemo ovde kod Kata beše, jeli? Kata. Kato. Ajmo sad, ono, naravno, jer može, ajmo Kato, ajmo Zlato. Dobar dan, Kato. Dobar dan. Da vam priđem, da vas pozdravim sa to mojom desnom rukom. Drago mi, Igoro. I meni stigo. Je drago. Dobar dan, komšija. Stigo kod nas, napokon već čekam i dva sata. Bolje ikad nego nikad. Izvolite. I stvarno imate jorgovan? I stvarno imamo. Evo, u oktobru? Živ. U oktobru? U oktobru, u stvari, u septembru je počeo da cveta. Evo, oktobar pa izvuko. Jeste. E, lepo što ste vi mene zvali, hvala lepo. Oći kjera neće? Neće. Nijedan. Nijedan? Izvolite, neće. Ajde, medo. Medo i? I bubica. Medo i bubica. Ovo je žuti bubica. Ovo je bubica. A meda je onaj beli. Izvolite. Ao, vidi jorgovana. Uđite. Ajte vi prvi. Ajde. Pazit ću ja i na ružu. Ako se obodem, spavat ću 100 godina. Jesu vam takve ruže? E, bodu se, da. Znači 100 godina. Bodim sam se u ružu i 100 godina spavam. Jeste, pravi jorgovan živ. I vi kažete, Kato, da je to procvetao vaš jorgovan u septembru? U septembru. I to svake godine cveta. Mi smo ovu kuću kupili 96. I svake godine cveta. Od 96. svake godine u septembru. To znači, kad god ja budem u krizi u septembru... Svaki, možeš, slobodno, da se svake godine. Evo, sad ću ti osjeć, možeš ponet. Nego šta ću? Pa da vidiš da je jorgovan baš pravo živ. Ali verujete vi u tom elema od neuzvraćene ljubavi? Ne, šta je, baš ne. Baš vula sam od tebe da ti je rješal. Evo jasno, zato sam te izvala da ti treba jorgovana, pa... Eto. Dali ste mi nadu, ja sam, bio sam očajan kad mi je ova gospođa Vida iz Neradina rekla da treba čekam proleće sledeće godine. Ne, treba da čekam ima. Ja sam odmah javila, rekao, evo jorgovan živ. Stvarno ima. Da nisam ga sekla, bilo je, najmanje sam 30 odsekla. Komšijama? Komšijama i da. Šta oni dala. Rade? Samo ga? O, dala u vazu. U vazi? Tako, da. Inače bi ga izvadila javno, baš smeta tu, ali u bašti, ali neću da ga samo zato što cveta dva puta. Ali nema izdanaka. Da ima izdanaka, onda bi ja njega izvadila i podmladila. Ali nema uopšte izdanaka. Da nađem ja neki pelcer da vidimo e, mi sa stručnjakom neki... Pelcer, kako bi mi njega mogli da obnovimo. To ne znam. A šta mislite, koliko je staro ovo drvo? A to stvarno ne znam. Ima? To mora biti staro. Ima. Jel tu je još bilo? Tu su već panjevi stari. E sad stvarno ne znam. Mi smo tu već, kažemo, 96. I non stop. Kad smo došli 96. ja kažem mužu, ovaj će cvetat. Kažem, neće cvetat, pa vidim pupe da ima gore. I stvarno procveta, prve godine, druge godine, svake godine, svake. Sad mi je lakše kad vi imate jorgovan, ja sam se obezbedio sad. Ne možemo se da govorimo sad kad ovako, da vi svake godine barem dva cveta za mene ostavite. Može. I pet. A ima onih sa pet latica? E, ima. Možda. Ona je za odlikaše, znate? Da, to znam, ono sreću što se znam, ima. Kao sa duplerica, ona je za odlikaše. Ima. Ima. Ej, takav kad bi još našao jedan, iju, ima, pa ko bi mi bio rano? Ne znam je da li ima neko još uopšte. Ako ima, eto, nek se javi ko ima jorgovana, pa da podmladim bar. Ako ima ovakve koji cveta u septembru. E, ja ću vama pomoći. Ako nek se javi kod vas. Ja ću vam pomoći, vi ste meni puno pomogli ovim svojim gestom, da ste me pozvali, da ste rekli imam jorgovan koji je svež prižak. Jeste, svež prižak. Ja ću sad ovaj cvet odneti u Neradin. Može. Može onoj ženi. Da mi napravi melem. Da napravi. I onda ćete mi kazati kako je bilo. Da li je uspelo? Da li je uspelo? Nije. Naravno ću vam pričati. Napriču ja film o tome ako treba. Dobro. A šta, može Severina, ne mogu ja, jo? Da, pa sigurno. Sigurno. Lijep je. Mislim, redovan je odgovan. Ko u proleće. A cveta je u proleće i cveta je u septembru. Pa to nema niko. Pa dva puta. Samo mi u Subotici. Pa dva puta. Pa jeste. Hoćete mi u Vrtkovi? Hoću. Ajde. Hoću. Daj mi samo nado makaze. Vi imate komplet alat. Da. Daj mi samo i onaj stolčić ili neću moj dofet, hoću ovo gore velikog. Da uzberim. Onog baš onog. Onog velikog, hoćete ja da pomognem? Ja ću. Možda vašem rukom je bolje. Pazite samo da... Neću.
Ovo je istorijski trenutak, čekajte. To nema svako. Čekajte da vam ja budem, to nema. Držite se. Hvala. U stvari ne smijem kasti hvala, jel? Za lek. Za lek se ne kaže hvala, jel? Za cvijeće ja kažu, ne treba. Još ćemo si ovo. Biće još. U prolazu, kad prvo ću tam da... Dosta je ovako. Biće još. Dosta je ovako. E sad, Kato. Molim. Neću vam kasti hvala. Ne morate mi ništa. To se za cvijeće i za lek ne govori, da, tako? Da, tako kažu. Oh. Eto, pomirište. Miriše na jorgovan. Original. Original. Ima redovan što ste vi rekli. Jel ima dobro? Pet latica? Pa morat ćemo jednog naći svece u njegovu. Ima pet. Jednog ćemo ovdje naći. Ima, ima. Za odlikaše. Dobro, ja nisam brojala, ali ima garant. Da, da. Ili ovaj? Treće, kad smo se sreli u Irigu, onda sam se ja više onako u šali pitao da li imate lek, pošto sam vidio da imate različitih melema tamo, ono vašem koferčetu na kojem piše iz Nedara Fruške Gore, da. Pa sam vas pitao da li imate lek, odnosno melem, bolje rečeno melem, neka ostane taj izraz, za neuzvraćenu ljubav. Da. Priznajem da ste mi malo zatekli kad ste rekli imam, kako da ne imam. Da, da, ima. Ima. Sa Božjom pomoći sve ima. I bio je uslov da imamo sveži jorgovan. Da. A vi ste ga, hvala Bogu, nabavili. Evo danas. Danas je 5. oktobar. Oktobar. Meni sve nešto u oktobru se dešava. Pa jeste, evo sad. Da, ono je bio septembar. Pa jeste, ali u oktobru smo... Da. Ali oktobar, ovo je stvarno iznenađenje da ima jorgovana, ali dobro, eto. Što kaže, sve se to nađe kad se... Neko misli na nas. Mora, da. Na svoje najmilije mora da se misli. Meni se javila jedna gospođica tokom emisije prošle i kaže, zašto kaže, meni nisi doneo melem? Da. Pa vi ste, hvala da Bogu, toliko brzi i toliko ste brzo to da će toj gospođici stati makar zbog te brzine, ako ne drugo ništa. Ali ja verujem, kad je, znate kako su, ljudi su u vatru skakali za ljubav, u vodu. A vi da jorgovan... Što sam ja sve radio, mama vidio. Pa evo, za jorgovan, pa to treba otići i naći u ovo doba jorgovana. Lako je naći u maju. Ali sada, u oktobru, što kaže Mioljsko leto. Bože, hvala ti da ga ima. Evo i Subotica stigao pre pola sata. Pa da. I miro miriše. Pravi, original. Nije veštačno. Našli smo čak i petice. Da, da. Čak i petice i evo, sveže lišće, sve moguće. Napravili ste mi dve flašice. Da. Jedna plava za mene, za dečaka i za ovu gospođicu koja mi se javila. Jedna crvena. Dobro, da. Pa vidit ćemo rezultate. Neka se oni jave da vidi. Da se falimo onda. Da se falimo. Gospođica i ja. Da, ako to uspe. Makar i odvojeno. Bože moj, da. Tako je. Još ti imao da tajnu šta... Koji su sastojci ovde? Ne morate mi sve ne brojati u ovom vašem melemu, ali samo neki mi recite. Jorgovan, bosiljak i voda bogojavljenska, koja nikada ne može da, koja nikada ne može se pokvari, da pozeleni čaša. Može da stoji 5 godina, ne znam, možda i više može. Ali od godine do godine donesemo iz crkve i stavljamo malo u jelo, malo u čašu. To je sav kumst. I uz to što još treba, malo dobre volje? A dobra volja uvek dođe. Sa Božije strane bude volja. Malo poverenja? Poverenja, da. Poverenja i samo pouzdanja. Morate biti samo u sebe pouzdani. Da ćete uspeti i tolerisanja najviše.
A šta vole žene? Žena voli cvetić, makar, evo. Evo, mogu da ovaj uzmem? Evo, ovako. Meni muž, kad god ide od negde, bilo to kamilica, ili jorgovan, ili zumbul, na ulici on uzbere i donese mi. I stvarno mi je drago. To nije, da kaže, aj, to je neki izdatak da kupi buket cveća. Dobro, u Neradinu i nema da se kupi. Ali ima poljskog, ima zumbula, ima sve. Ima poljskog cveta, da. To je najbitnije, jedna pažnja. Ajde, ja ću s pažnjom da saslušam vašu pesmu. Jorgovan. Kada u maju bude duži dan, lepo zamiriše plavi jorgovan. Zamiriše ranije od majske ruže, koja je kao pelcer doneta iz rodne gruže. Beli i plavi jorgovan miriše sve lepše i lepše svaki dan. Kad kiša na njegove cvetove orose, devojke tada pokvase po kosi, devojke se ispod njegove krošnje šeću, zagledaju se u cvetove njegove, tražeći sebi sreću. U jorgovana cvet je sa parom. Devojke par nepar traže sa velikim žarom. U nedra ga stavi kada ga nađe, od toga nema ništa slađe. Devojke, pa čak i žene traže jorgovana, ne samo devojke. Evo, izgleda da je ovaj, nije, sa pet. Bitno je da smo mi danas pronašli ili mi imamo sad. Bitno je da ste vi uporni. Nada nas ne napušta. Ne. Nadu. Evo, vera, nada i ljubav. To i piše i svugde. Znači, ta tri kad imaš veru, nadu i ljubav. Ne treba ti bolje ništa u životu.